Pozdrav, ja sam Irena Avramović, logoped i Marte Meo praktičar. Kao što znate, ja se bavim stimulacijom ranog razvoja i budući da mi je to polje interesovanja, juče sam pogledala jedan video koji se odnosi na odgajanje dece, neka nerazvijena zemlja je bila u pitanju Afrika ili ne znam tačno koja, nije ni važno. Uglavnom, u tom videu su bile sadržane 3 sekvence, 3 mame su vodile brigu o svojoj deci. Prva mama je sedela na podu i na svojim nogama je prepovijala svoju bebu od jednom možda 9 meseci. Ona je bebu uvijala u krpe, preko tih krpa je stavljala neku plastičnu tkaninu nalik kesi i preko toga je obukla detetu pantalonice i time je završila presvlačenje. Druga mama je držala bebu u naručju, ona je imala oko 5-6 meseci i u drugoj ruci je imala plastičnu šolju sa mlekom i onda je naženjala šolju i na taj način bebi u usta sipala mleko koje je ona pila. A treća mama je imala dete od jedno 10 meseci koje joj je sedelo u krilu, a pored je bila činija sa kašom, ona je supernom kašikom zahvatala tu kašu i hranila svoju bebu. Ovaj video je napravljen sa namerom da kod nas roditelja, to jest gledaoca, izazove onu emociju jadne žene i jadna deca, kako odrastaju, u kakvim neuslovima. Međutim, ono što sam ja osetila gledajući taj snimak je zapravo reakcija koja je potpuno suprotna. Nakon ovog videa sam stigla na posao i došla mi je porodica, divni roditelji sa detetom koje će uskoro 2 godine napuniti. Dete je urednog razvoja, lepo negovano, sve je kako treba. Razvoj govora blago kasnije, ali to će vrlo brzo doći na svoje. Ali ono što sam ja videla kod tih roditelja jeste jedna velika nesigurnost i preispitivanje upravo zbog trendova koje nama ovo društvo u kojem mi funkcionišemo zapravo nameće. Tada postalo mi je kristalno jasno da smo mi zapravo robovi potrošačkog društva i da smo konzumenti raznoraznih potrebnih i nepotrebnih stvari koje su kao nastale sa idejom da nam nešto olakšaju i da pripomognu razvoju našeg deteta, a zapravo nemaju funkciju ili pak negativno utiču na razvoj naše dece. Ova beba koja je bila povijena u krpe je imala privilegiju da oseti svoje telo, da oseti kada je mokra, da oseti neprijatnost zbog toga, da signalizira svojoj mami plačem, da nakon toga mama interveniše i ona bude presvučena. Dakle, ona je imala priliku da oseti svoje telo i da oseti svoju sposobnost da svojom akcijom doprinese osjećaju prijatnosti koji nakon presvlačenja sledi. Naša deca koja koriste pampers pelene, što je najnormalnije danas, nemaju tu mogućnost. Oni su uskraćeni za to da prime senzorni podražaj, da osete kada su mokra, kada su suva. Njih se ta pelena ne tiče. Mama dođe kad hoće, tu pelenu zameni. To nekako sa njima nema nikakve veze. Dakle, oni nemaju naša deca u ovoj verziji jesu negovana i jesu pažena, ali im je uskraćena mogućnost da osete svoju sopstvenu vrednost, svoju sopstvenu sposobnost da na nešto utiču. Ova beba koja je jela iz ove šolje, ona je trenirala svoje mišiće, ona je se trudila da uhvati svojim ustima što više hrane, da bi bila sita. Ona je se trudila da osnovni nagon, a to je nagon za hranom, zadovolji, ali tom prilikom ona je vežbala svoju oralnu praksiju, vežbala je mišiće svojih obraza, usana, jezika itd. I u tome nema ništa loše. Cucle olakšaju, one pripomognu. Beba pojede za kraće vreme veću količinu mleka,
ali s druge strane ona ne može da zameni dojku i ona ne može da zameni ovo što ova beba, pokušavajući da uhvati hranu iz ove plastične šolje, zapravo uspeva i postiže. Isto tako ova beba koja je jela iz ovom supenom kašikom, koja je nezgrapna, koja je prevelika za njene usta. Ali s druge strane, ok, ona je uzmela količinu hrane koja je potrebna, ona je bila u razmeni sa svojom mamom, ona je imala nežnost, ljubav, druženje, komunikaciju, uopšte nije nedostajao ni tablet, ni telefon, ni cirkuska trupa da je zabavi da bi ona jela. Prosto ovo je bilo ono što je njoj potrebno i ona je to dobila. Ja ovaj video nisam snimila da bih roditelje kritikovala, to hoću da podvučem, već da bih ohrabrila roditelje da poslušaju sebe i svoju intuiciju i da urade za svoje dete ono što misle da je najbolje i da imaju na umu da pored toga što je važno da mi kao roditelji budemo dobri roditelji i da uradimo za svoje dete ono što je njemu važno i što je njemu potrebno i što njemu prija. Da ne smemo da zaboravimo da treba da damo detetu priliku da se ono oseti sposobno, da se ono oseti korisno, da se ono oseti dovoljno vredno da može da doprinese svojoj sreći i svom osjećaju sigurnosti, svom samopouzdanju, svom osjećaju da prosto ima utisak da ono vredi, da je ono za nešto kompetentno. Dakle, važno je da oseti da je voljeno, ali je isto tako važno da oseti i da je ono za nešto sposobno. To su osjećaji koji su nezamenjivi. U ovim uslovima današnjim u kojima se svi mi nalazimo i nije nam lako, ni nama roditeljima, ni našoj deci, mi svi živimo jako brzo, imamo mnogo više obaveza nego slobodnog vremena, ali negde u toj trci zaboravimo na ove krajnje jednostavne, a tako vredne i važne stvari. Razmena sa mamom tokom jela ne može biti nikada zamenjena ni jednim uređajem i ni jednom igračkom. Tako da koristite trenutke da uživate sa svojom decom, da se razmenjujete sa njima, da se grlite, ljubite, mazite i prosto radite sve ono što je prirodno i što želite. Ako ovaj video smatrate korisnim, vi ga podelite, a takođe bih voljela da u komentarima napišete svoja iskustva i svoje stavove. Ja znam da će ovaj video izazvati kontroverzne stavove, ali to je potpuno u redu. Ono što je važno to je da svako negde pronađe sebe, da posluša različite uglove gledanja, ali da na kraju po nekom svom vrednostnom sistemu donese odluku na koji način će podizati svoju decu. Mi smo tu i dalje za vas, snimat ćemo i pisat ćemo. Pratite nas na našem YouTube kanalu, blogu i Instagramu Logopedi Avramović. Pozdrav!